Milice, ja ti čestitam. Hvala. Znaš, ja sam doživao tvoju igru. Čekala si, čekala i da nije bilo onog šuta na kraju prvog poluvremena, ne znam koliko bi ti dali, a u stvari je ova ekipa bila ko rođena za te niske igračice i boga mi, htela te desna ruka. Htela mi je i jako sam zahvalna treneru na ukazanom poverenju na onu devetercu na poluvremenu što mi je dozvolila da šutne. Mislim da sam to opravdala tim fantastičnim golom. 8 šuteva, 6 golova, mislim da je to ono što se očekuje od mene. Nadam se da sam opravdala očekivanje. Ovo je neugodna ekipa, igra veoma brzo i tek u drugom poluvremenu ste uspjele da zaustavite tu njihovu brzu igru. Da, igraju brzo, malo smo se trkale sa njima u prvom poluvremenu, ali smo uspjeli na kraju tim polu kontrama da ih pretrčimo.